Jednostavno, nekako mi je to degutantno, skroz mi, nije moj stil stvarno da se svađam s nekim, pogotovo da se svađam sa ljubavnicom svog muža, mislim, meni je to totalno jadno. Pored svih ovih stvari koje su jadne, to mi je najjadnije i neću se definitivno baviti time, naravno neću ni dozvoliti da neko mene napadne, ali ili bilo koju drugu devojku, sigurno ne. Ja se nisam posvađala sa Nadeždom oko toga, kao što sam čula i to zavljelo, a za Lunu sam saznala kad sam bila u svoje četiri zida i tu sam se isplakala, verite mi, ali to niko nije video, tako da... Sad sve o to, naravno da mi nije sve jedno kad vidim neke situacije, ali i na to sam mogu, kažem, sam pozitivni. Ja postoji što se bi s tim pomirao sa Slavom nikad? Ne. Ni onaj promil, 0, 0, 0, 0. Ne, slušaj, ovako, ja ću stvarno biti realna. Nikad ne reci nikad, stvarno. Nikad ne reci nikad, to sam se uverila, mislila sam mnoge stvari da mi se neće desiti, pa sam mi se desila. Tako da u mojoj porodici sve žene imaju problema sa muškarcima, sve su se većinom udale dva puta, tako da mi niko u porodici ne osuđuje, sve su ono kao podrška. I ja sam mislila da sam ja prekinula taj niz, ali onda mi se desilo, ja mislim da najviše on mene zeznuo, svih muževa mojih sestara, on je mene najviše zeznuo, a najmanje smo sumnjali na njega. Tako da nikad ne reci nikad, ali mislim da je to jako, jako mala šansa. Pogotovo ako već zrelo gledam na neke stvari, onda moram da zrelo gledam i na celu tu situaciju i to pomirenje i da shvatim da toga definitivno nema ništa. Ne bih mogla sebe da pogledam ogledalo, definitivno.